Šta devojke kažu, a šta zapravo misle. Važi, uživaj. Znači, ne da nećeš uživati, nego neće ti biti dobro. Aha, rođendan, znači, muška ekipa. Ma, naravno, ma ljubavi, naravno da mi ne smeta svašta, idi, provedi se, opusti. I on ide! Odlično, samo se opustite, uživajte, popi koju iza mene. Pusti samo neku porukicu kad stigneš kući da znam da je sve bilo okej. Naravno da mi smeta da ideš na rođendan bez mene i naravno da mi smeta da ostaneš do ujutru i naravno da mi smeta što će ići i taj drug, ali to ti neću reći sada. Ma vidi, ti to znaš najbolje, uopšte neću da se mešam. Znači, kako god ti smatraš da treba, ja sam samo rekla, ali ni u što ti se ne mešam, uradi kako god hoćeš. Naravno da ću da ti se umešam u sve živo i neživo i da ću da upletem prste uzduž i popreko. Znaš šta, htjela sam ja to da završim, ali znam da si ti za to pametniji i onda ajde da ne napravim neki problem, da nešto ne zaznam, sačekala sam tebe. Mrzalo me da to radim sama, prosto jednostavno. Jel možeš ti da veruješ da Teodora i onaj njen kao uopšte ne čestitaju jedan drugom neke praznike, ne kupuju poklone, kaže ona meni mi ne robujemo formi, ne robujemo formalnosti, mislim... Ja mislim da je to jako važno da ljudi neguju te neke bitne trenutke i datume i vreme naših roditelja, to je prosto s razlogom to postoji. Biću jako ljuta, besna i razočarana ukoliko budeš zaboravio moj rođendan, 8. mart, dan zaljubljenih, datum kada si mi prvi put poslao poruku, datum kada smo se smuvali, datum kada smo počeli da živimo zajedno ili bilo koji bitan datum za mene, nas i našu vezu. Nije bitno, stvarno nije bitno. Ne da je bitno, nego...